Otac Milošina, znaš ko je Einstein bio? Einstein? Da. Znam, poznat mi je, ali ne znam nešto je. Znaš ga iz komšiluka, a? Tu je negde, pijemo kafu zajedno i tako. Jesi čula za Alberta Einsteina? Alberta, jesam. Ali nešto i on isto izumeo, ne pojma nije. Nešto petlje mulja, a? Pa da, verovatno. Neke paketiće ovo. Šalim se, bre, naravno. Moram da... Ej, evo ti soma dinara, pomoćeš mi da operem stvari. Uzmi tih soma dinara.